Nenada Basaru, kod koga smo bili u domaćinstvu, snimili one staje koje će uskoro biti prazne i gde se nalaze krave i svinje, zatičemo ovde na njivi, bere se duvan. Kako izgleda duvan ove godine, koja je ovo berba i šta očekujete? Pa, duvan je, sad idemo treći krug berbe, loši je za razliku od prošle godine, malo nas je kiša ove godine zaobilazila, tako da, mada kako smo se nadali, tako da dobro je sve u svemu za ovu godinu, sad vidit ćemo još sa cenom, još nisu konkretno doneli nam konačno koja će biti visina i cena duvana. Tako da, ali nadamo se, kaže svake godine, uvek na početku je problema, na kraju se sve slože kockice i dođe sve na svoje. Da li je ovo lakše ili biti u tovilištu ili oko svinja i goveda? Pa trenutno danas je ovde teže, ali znate kako, kad od nečega čovjek ima neku računicu u radu, sigurno da je ta računica opravdava lakoću, mada duvan kao duvan nije lak posao i to mnogi znaju jer masa ih izbegava, se viču kao dobra je zarada, ali slabo se prihvataju proizvodnje duvana, težak je posao. Jedno što je sezonski, za razliku od stočarstva, svinjarstva, gde ste svaki dan i po ceo dan, što kaže, obavezni. Vi ste, koliko smo videli, i opremili i tamo gde su svinje i gde su krave, imali ste nekada više, sada jednostavno otvorili ste vrata na štali, nešto drugo će biti tamo gde svinje, znači nema više od stočarstva ništa. Pa nema, ne vredi, ne može, godinama sam radio, uložio sam, što kaže, i para i rada i svega, mislio sam da će biti nešto od toga i godinama sam radio i borio se i sa druge strane iz duvana ulagao sredstva u to s nekom nadom da će to krenuti, da će... Međutim, slabo. I sad ovo što mi je ostalo kod kuće, držim i čisto iz navike, neke iz ljubavi, što kaže, ceo život sam na selu, ceo život imamo, što kaže, stoku i to, i držimo iz tog razloga, sad što imam i da imam, što kaže, ono svoje navika, da što kaže, kolješ iz svog obora. Inače, računica jako, jako, znači, slaba, da ne, jednostavno nema šanse, znači, niti vidim u bližoj budućnosti neki pomak, država, što se toga tiče, ne, ništa nam ne daje, znači, nikakvu svetlu budućnost po pitanju toga. Vi ste imali mlekaru svoju? Da, držao sam otkupnu stanicu za mleko, 8 godina, imao sam i veći broj krava. Međutim, stočni fond u našem selu je opao za 70% u zadnjih 10 do 15 godina. Znači, isto i cena je jako bila loša. Isto smo iz navike, što kaže, kao i sve drugo, se borili, držali, međutim, jednostavno ne mogu, dok sam ono malo mlađi bio, pa ajde mlado i ludo, pa ajde, međutim, malo kad sam sazreo, onda sam vidio da ne vredi graditi ni simpatije ni ništa, jednostavno se treba predeliti za ono što donekle donosi neki profit, sad visina manje više, ali jednostavno da možeš da živiš od toga. I šta će ostati od onih krava i svinja? Pa od krava i krmača ostaće prazni objekti, pretvorit ćemo ga trenutno u magazin za smeštaj osušenog duvana, a za dalje ćemo vidjeti, jer ne znamo ni ovo, i ovo je isto diskutabilno, kao što znate da je država digla ruke od subvencionisanja duvana i od svega, tako da ne znamo ni ovo dokle će trajati, dokle će i ovo biti donekle unosan posao.